Aneli ili Ena za Snajku. Voditelj Darko Tanasijević ušao je u Belu kuću kako bi ukućanima porazgovarao na temu da li veruju u sudbinu ili veruju da svako kroji svoj život. Milena Kačavenda sledeća je dobila reč. Ja vjerujem isključivo u sudbinu i ne mislim da se mi nešto mnogo pitamo. Tu smo gde jesmo, zato što to tako treba. Određene stvari nisu sudbina, nego stvar odluke, a to je boja kose, silikoni. Sudbina je i da nisu stvari naših izbora. Samo mi verujemo u to. Kad je loše, mi se vadimo da je sudbina. Na kraju sezone 7 sam donela novu odluku, da nikad ništa više ne planiram. Jako sam tačna i postavljam ciljeve, a život me u 50. naučio. Kad sam shvatila gde sam ušla i po šta sam došla, ja bih flipnula napolju. Kad me je majka preminula, imala sam jedne planove nakon sedmice, a sve je bilo kao palačinka na glavačke, rekla je Milena. Šta te više oblikovalo, detinjstvo ili greške kao odrasla, pitao je Darko. Od detinjstva vučem moralne stvari, ali sam se oblikovala sama, rekla je Milena, pa se osvrnula na porodicu. Meni je porodica uvek najvažnija, bila sam verna sebi, imala sam veliku slobodu jer sam jedinica da lupam glavu sama i snosim mnoge odgovornosti. Uvek sam ostala svoje to definitivno. Ja sam i decu vaspitala u tom duhu, da sami biraju, ti biraš, ti snosiš posledice, rekla je Milena. Kad bi ti sin rekao da je upoznao Enu i Aneli, koga da izabere, pitao je Darko. Rekla bih da izabere, ne usmeravam i ne određujem. Ja sam sebi birala, misliš da je mojim roditeljima bio dobar moj izbor? Nema planova, nek donose odluke sami. Da je bila sudbina, ja bih danas bila na Havajima, rekla je Kačavenda.